Nana! Nana! Da! Ia zi-o și un balon cu tebe. Auzi! Mă rog, stai mai gledi, stai cu. Kaka posao dva dao, ne dolaziš na posao? Pa kako sam dobio telefon, onda ne mogu sam gledim te porno filmove. Čuj! I onda Jula mi ne da nigdi. I šta, nosiš tu igračku i ko dete i tako po selu, po ulicama? Pa gledim. Šed ljeba ti života ti. Ja trčala sad po već neka oluja se sprema da pokupim. Jel treba da radi? Pa to radiš, kuća, posao, kuća. Bože me pomozi, gospode Bože, već koji dan, jel ti to i noć držiš i dan? I noć i dan. Ovo svašta. Da nadoknadim ono što nisam imao. Telefon. Pa ja kad bi to nadoknadjavala šta nisam imala, onda bi mogla da živim 300 godina još. A ti mi nešto kašlješ. Kašlje vjetar neki, bila na njivi tamo, plevila, vinogradi i svašta nešto. Da se nisi navukla s nogu. Pa evo i noge treba da perem, evo sad prljave mi noge treba. Došla s njive čovječe, pa trčim po veš, pa ti kuća, posao, kuća. Morat ću ostaviti ovaj telefon, ovaj me telefon odvede na drugu stranu. Gdje te vodi? Pa zaboravio na posao. Pa vidim ja to, dva dana. Samo gledanje kad vidim. I šta gledaš, šta nima? Porno filmove te. Porne filmove? Da. Pa šta vam da reći mladima? Pa ništa, i oni gledaju. Hoćeš da dobiješ grčeve? Pa li imaš neke tablete, imam grčeve. I to stalno, zgrče se ruka? Pa da. I još da ne lajem, da se ne zgrči, da još i joj, bolje da ne lajem, da me izvedeš iz takta. Jeli, znaš koji je lek protiv grčeva? Ima lek protiv grčeva. Sam pazi se. Dobro. Da se ne zgrči još ta. Evo ti. E, hvala. Jednu tabletu ili sve? Kako te sve boži čoveče? To se popije jedna, to ti je magnezijum. Ako jedeš banane, i on ima ovaj magneziju, ovaj, vitamin B, vitamin E. Isključite da bola ne bija. Kako? Evo isključio sam. Jesi, evo ti vidi, jednu. Tu popiješ jednu protiv, stoga se stop grči. A pazi da se stop, šta ne zgrči još. Neće. Jel pre ručka i posle? Jedna se pije na dan. Dobro. Evo ti jedno pakovanje. Dobro, hvala. Pa nemoj daš Juli da se i njoj, daj Bože, ne zgrči ona stvar. Da se ne zgrčila. Bože, ti sačuvaj. Joj, baš me iznenadiš, ali čudim. Nisam dugo bio kod tebe, pa onda sutra ćemo krenuti. Ovo ću ostaviti, ovo me tako odvuče na drugu stranu i onda ne dolazim na posao. Pa kako može čovjek evo toliko godina nešto odvući? Ja, mene ništa ne može da odvuče. Pa znaš šta, makar da gledim ako ne mogu raditi. Te stvari. Porno filmove malo da gledim. Pa šta ja ne gledim? Pa šta imaš korist od gledim da uma me ispusti veš? S tim je završeno! Moram da lajem, čuće me tamo jedno unuk i drug. Joj. Sve najlepše o pokojniku može. Da se priča. O pokojniku? Pa da. Mogu samo da gledim. Onda gledi. Neću više, sad moram raditi, nemam novac. Pa nek ti zaradi ta tvoja kutica. Neće. Udijem. Da samo vadi novci iz džepa. Yeah.